Dole oko zgrade pruža se visoka živa ograda. To su moji drugovi. Stalno pitaju kako to nisam mogla da se vratim. Poruče po svakom naletu vetra, pa ja bih te čekao. A cvetovi na terasama u rustičnim prozorima, to su moje drugarice. Ne zna se koji je lepši. Bez vas ove ulice ne bi videle boje, ne bi znale za proleće, mirise, ni za zanos i strast. Ne bi se čule pesme sa prozora i ne bi to bilo moje omiljeno mesto u kući, da se vi ne sunčate tu.